Pravo na osnovno obrazovanje za svu decu, smanjenje siromaštva i jednakost polova su 3 od 8 milenijumskih ciljeva koje su potpisale zemlje članice Ujedinjenih nacija 2000. U Njujorku, među kojima je i naša zemlja. U skladu sa tim, UNESCO sprovodi akciju u Senegalu koja se odnosi na podršku školovanja devojčica i mladih devojaka. Ove godine 9 evropskih zemalja, među kojima i naša zemlja, se priključilo akciji. Kupovinom Always proizvoda na kojima je UNESCO znak, sakuplja se novac potreban za opismenjavanje i časove matematike devojčice iz Senegala. Paralelno sa ovom globalnom akcijom, Always je u Srbiji pokrenuo lokalni program doniranja računara, knjiga za školsku biblioteku, nastavnog materijala i opreme za učenje u 3 škole u Srbiji. Glumica Sloboda Mićalović je promoter ove akcije. To su škole po provinciji, pa i ove seoske koje su najugroženije, gde nemaju grejanje, gde imaju peć na drva, imaju jednu sijalicu, imaju poljski WC, svi razredi su u jednom odeljenju, zato što je to najtoplije, u jednoj učionici. Mislim, to su uslovi kakve vi kod kuće sigurno nemate. I onda zašto bismo išli u školu, zašto bi sad išli negde gde je gore? A ja mislim da škola uvek mora biti za nijansu prijatnije od kuće i za nijansu zanimljivije od kuće. U Srbiji je pravo na besplatno osnovno obrazovanje zagarantovano Ustavom. Međutim, uslovi u kojima deca uče se veoma razlikuju. Uslovi u kojima radimo nisu zadovoljavajući. Škola nam je stara, zgrada je propala. Najveći problem nam je WC-i koji su napolje, tako da deca po ovom hladnom vremenu moraju da idu u spoljni WC. Tamo nema mokro čvora, nema ništa, to je poljski WC. A problemi u školi, poda, osvetljenja, klupa, bit će mnogo lepše za rad i bit će mnogo prijatnije, jer ćemo moći da koristimo neke stvari koje do sad nismo mogli i mislim da malo tehnike bi trebalo da uvedemo i ovdje. Jer znate, ako vi u školi imate kompjutere, ako imate, ne znam, nove knjige, imaće nove ormariće, imaće nešto što je njihovo, gde će oni dobro da se osjećaju. I samim tim, ja mislim da onda i sami profesore mogu biti i kreativniji i da će ta predavanja biti zanimljivija. Pa sad, naše je da pokušamo, a njihovo je da nekako nas podrže u tome, a da poverujemo i mi i oni da to može biti dobro. Te savremene nastavne tehnologije koje zahtevaju baš jedan ozbiljan i odgovoran rad nama nedostaju. Mi još uvek ovde radimo sa tablom i sa kredom. Ipak su deca u gradu u velikoj prednosti u odnosu na našu decu. A deca, ma gde odrastala, dele iste želje. Ja bih voljela samo da završim fakultet i za dalje vidjet ću. Mehaničar, to mi se sviđa. Šef u banci ili na cari. Sport mi umije. Idem još u plesnu školu i to isto volim da radim. Da idem na kompjuter. Pa ne igram baš mnogo, idem više na Facebooku. U Srbiji 95% budžeta Ministarstva prosvete odlazi na plate zaposlenih, a samo 5% na opremu i investicije. Zbog toga su ovakve donacije veoma značajne i u Ministarstvu se nadaju da se neće završiti samo na školama u Grdelici, Dušanovcu i Stragarima. Osim društveno odgovornog poslovanja velikih kompanija, važno je i angažovanje javnih ličnosti. Što se mene tiče, roditeljstvo je promenilo puno toga, zato što sam sad nekako svesnija nekih stvari. Ranije je to tako prolazilo pored mene, nisam se puno obazirala, valjda sam više mislila šta ću sama sa sobom. Sada nekako me to jako boli, strašno je. Naravno, lepo je kada vidite decu kojima je pruženo šta god požele, ali imate puno više dece koje zaista nemaju čak ni za osnovne potrebe. Osim što nema niče korisnijeg nego raditi za decu, malo je stvari koje pričinjavaju toliko zadovoljstvo i ispunjavaju smislom. Zbog toga su i prilike da se bude deo humanitarnih akcija za dobrobit dece nešto što ne treba propustiti.